Ležim na travi, iznad mene drvo lipa i sa leve strane isto. Jako je lepo osjećaj, malo sobar. Obožavam prirodu, cvrkut ptica, ovaj lepi mir. I što se kaže, čovjek se opušta uz ovaj lepi divan vazduh. Nema ljudi, nema buke. Dakle, ležim ko kralj. E sad tu da bi neka lepa brčka. Koja dobra čačka. Mačka. Oko čačka. Jao, danas je temperatura, ljudi moji. Na odu 37. Au, a ja pobegu u prirodu. Ništa lepše od prirode. Uf, milina. Tako mi se ide na neko jezero i da odbaram dok nam dajemo šumi samo. Osjećam da mi treba neki mir, malo. Pa sad će mogu reći šta mi mori. Ma mori mi sve, od ljubavi para. Pa i ovi što mi kradu prigazi se postova. Snimio sam preko 1500 postova, jako veliki broj postova je nizdao. Pa se pitam, što kradu prikaze ako nisu dobri, nisu naučni istiniti i ako nemaju dobre prilode. Ali eto, vedno se krade i nego smeta me. Dušmanija ne da se radi, da se kultura širi, da se ispričaju priče, da ispričare nešto lepo, naučno i tako dalje. A šta ćeš? Od dvojke je bilo negativaca, vala i biće. Teško je to iskoreniti. Kažem sad ovako iz prirodu, fali samo jedna, to je jedna lepa dama i čovjek da se odbara. Može komu da tu je spava i da noći koliko je lepo. Jako je divan osjećaj lipe. Inače, lipa mi se dopada kao da je i uspomeni. Imao sam jednu damu, pa smo se sastavili u jednoj. Pa nije to kafana, to je jedan elitni restoran. A ima naziv Lipe, neću da kažem koji je restoran. I onda meni sad palo na pamet. Jedan čovjek i jedna žena, pamtit će se ljubav njena. Kaže da smo se sastali pod lipom, lepo zavoljali. I ostale su lepo sjećanja na jednog čovjeka, na jednu ženu. A šta ćeš? Sve ima svoj prolaz, svoj tok. I što se kaže, mi ne znamo šta nam svaki dan, noć donosi. I ako se nešto ružno dovodi, treba da se zapitamo, ko zna zašto je to i dobro? Ko zna šta je bilo da se to i nije dogodilo? Nije se dogodilo bez razloga, sigurno. Tako da dosta ime, što se kaže, istina je s te strane. Vetra ima,
mirisi divan. Tako da želim malo pod ovom lipom da dremnem, da se bacim u san.